veče. Slušajte Radio Galaksiju, epizoda 192 i druga u 2024. godini. Ponovo smo live, ponovo smo na radio aparatu i ponovo smo aktivni sa epizodama. Možda ste opet primetili da postoje neke pauze. Nadam se da neće da se ponavljaju. Posljednje 2-3 meseca jesu bila malo naporna za razne stvari, ali evo tu smo ponovo u programu i večeras jedna epizoda posvećena genetici, večnoj temi kojoj se ja svaki put vraćam i svaki put ponavljam svoje ono neko basic znanje genetike i evolucijne biologije. Moramo i to da pomenem, znači videli ste verovatno u najavi da ćemo pričati o mutacijama, genetičkim mutacijama. Svaki put se vraćam, ponavljam i svaki put pozaboravljam. Znači, šta je genetički drift? Šta je ovo šta? Tako da moram da se prisetim ponovo. Kao što rekao, pričamo o genetičkim mutacijama i jedan od gostiju kog dugo čekam za, ajde kažem, tu temu, ali i generalno, jeste večerašnji gost, dr. Vladimir Jovanović, Vlada Jovanović, trenutno iz Berlina sa Freie Univerziteta, koji radi u jednoj grupi koja se bavi zapravo raznim genetičkim problemima, bioinformatičar, evolucioni biolog. Ćao Vlado. Ćao. Dobrodošao na radio aparat. Bolje te našao i sve slušalce. Da, Vlada inače dugogodišnji prijatelji Radio Galaksije i moj, tako da ćemo mi večeras da budemo vjerojatno malo opušteniji nego što to zakoni javnog nastupa nalažu. Ali, možemo mi idemo formalno. Ne. Slušao sam te u emisiji kod Tomice Mišljenovića, takođe prijatelj emisije na Radio Beogradu. Hoću da znam emisije, ako hoće neka posluša, tamo se pričalo, pomenut ćemo neke od tih tema i večeras, tamo si pričao zapravo o tome kako černobiljski vukovi razvijaju svoj imunitet pomoću razvijaju ili ne razvijaju. Ili ne razvijaju, da, pomoću radijacije koja je nastala zbog akcidenta iz koja je veša 86. godine. Tako da tamo je bila onako atmosfera sa na vi i tako dalje, Radio Beograd, klasična, lepa radijska atmosfera, ovde ćemo malo opušteniji. Ajde da krenemo u stvari da objasnimo. Aha. Znači, ja sam te pozvao da pričamo o genetičkim mutacijama i kad smo se dogovarali, bilo je nekako priče šta ćemo, kako ćemo, da li ćemo te černobiljske vukove ili ćemo neke random gene kojima se ti baviš, koji su zanimljivi, koji imaju neke svoje funkcije i tako dalje, pa smo nekako došli od toga da bude generalno priča o genetičkim mutacijama, pošto to nekako nismo ni imali u Radio Galaksiji, a pokrićemo sve ovo što ti radiš, pa ajde da možda krenemo od toga čime se baviš, kako si došao do toga da s time baviš i šta su tu sad mutacije? Možda tako i najbolje. Dakle, posle završenog doktorata iz evolucijne biologije i bavljenja genetikom populacija divljih miševa u Srbiji i šire, a koji su bili zanimljivi sa nekog genetičkog aspekta, pojavila se ta neka pozicija u Berlinu koju sam se prijavio za postdoc, dakle neki studijski boravak od 2-3 godine, to se produžilo evo na 6 godina i stalni posao tamo, ali je obećavalo veoma nova neka usmerenja u istraživanjima i mojim lično i usmerenjima u nekim generalnim istraživanjima u svetu. Grupa u kojoj se sada nalazim je usmerena uglavnom na humanu biologiju, na biologiju čoveka, na u prvom redu evoluciju čoveka i šta to čini čoveka čovekom, a šta nas malo razlikuje od prvih naših rođaka među primatima, poput čimpanzi, gorila i slično. I ideja je upravo da i sve ove mutacije koje mi istražujemo ili koje pronalazimo na različitim mestima i u različitim organizmima, nama kao mali komadići slagalice pomažu u stvari da napravimo tu priču
priču otkud ljudima veliki mozak, otkud ovaj, kao u velikom mozgu te nove ovaj, funkcije i tako dalje i tako dalje. A sa aspekta toga da mi sve vreme u stvari pokušavamo da pronađemo i među ljudima ovaj, neke bolesti koje su kognitivne bolesti, da pronalazimo njihove uzroke, potencijalne uzroke i da ovaj, dakle, neku listu gena, listu ovaj, dešavanja u našem genetičkom materijalu možemo da sastavimo koja bi nam rekla na kraju hej, ovo se desilo, ovako se desilo, mi možemo da vidimo ili da pretpostavimo kako, kada, zašto. Mm-hmm. Znači, što bi se reklo, znaš, ono kad upisuješ biologiju ili fiziku ili tako dalje, pa te pitaju kao upisao si biologiju ili fiziku, kao čistu biologiju. Ja sam upisao čistu biologiju, meni su se smijali, ja mislim na upisu, svi su bili ono zašto. Da, ali sad se baviš čistom evolucijnom biologijom s jedne strane, jel da, ovaj, to sam teo kažem. Ovaj, jer to kad kažeš istraživanje toga šta čoveka čini čovekom da. I kako se čovek razlikuje, kako tako kao ceo evolucijoni istorija evolucijona ljudskog roda homo sapiens, homo generalno, ali sapiens kao vrste, ovaj, to je to kao čista evolucijna biologija. Jeste. Na kraju, s druge strane, zapravo ovo što si rekao sad kao za te pojedinačne gene, ne znam, veliki mozak, ovo ono, i sad vezano za medicinu, kao vrlo primenjena jedna, primenjena aspekt toga. Jeste, ovaj, neverovatno, mislim, kada razmišljamo o nekim teoretskim ili teorijskim oblastima biologije, poput evolucijne biologije, najčešće ne podrazumevamo da postoji neki praktični aspekt ovaj, tog teorijskog znanja, da je, dakle, to što vidimo u evolucijnoj biologiji u stvari samo na neki način set novih hipoteza, set novih ovaj, delova teorije koje objašnjavaju ili koje ćemo povući da objasnimo neka dešavanja. Ispostavilo se, dakle, da mi ne baš eksperimentalno na čoveku, ali i eksperimentalno na nekim ljudskim linijama možemo ovaj, isprobati da, dakle, ta evolucijna dešavanja, šta se desi ako neki gen bude utišan, šta se desi ukoliko mi ovaj gen, recimo, knockdownujemo, kako kažemo, znači ukoliko ovaj, ne vidimo njegov efekat. I jedan od gena kojima se, mislim, mi upravo bavimo se nekoliko godina, ali nikako da napišemo publikaciju njemu, je upravo sa nekoliko različitih mesta se pojavio kao interesantan. I nekoliko različitih grupa širom sveta je, dakle, pokazalo značaj ovog gena tokom razvića, značaj ovog gena tokom nekih ovaj, naslednih bolesti i ne samo kod čoveka, nego recimo i kod domaćih krava i tako. Ovaj, veoma zanimljivo je ovaj, kao kada malo zagrebamo ispod površine, e pa mi smo upravo njega utišali i videli šta se dešava onda, znači, recimo u ćelijama kod šimpanzi, kod čoveka, kod orangutana. Koji je to gen? To je ZEB2, jedan od regulatornih gena. Dakle, nije to gen koji ćemo videti ovaj, kao neki najvažniji gen. O njemu neće ovaj, pisati ovaj, po novinama, on neće biti, dakle, neko ko je ovaj, ključni gen za neke stvari, ali jeste gen koji uzrokuje jedan od kognitivnih ovaj, oboljenja, Mowat-Wilson sindrom i Hiršonovu ovaj, bolest, nekako spregnuto, ima sistemsko je oboljenje, ovaj, ali se ispostavilo, kažem, iz nekoliko grupa da ovaj gen ima ovaj, uticaja na razvoj kancera, različitih tipova kancera, da ima veoma važnu ulogu prilikom razvića našeg nervnog sistema, odugovlačenja, sad ne znam kako to im da kažem, znači produženja razvića našeg velikog mozga, te stoga zato mi imamo, dakle, ovaj, više ćelija u velikom mozgu i u odnosu na druge životinje. I ovaj, sa treće strane... Produženje u smislu kao nastavka. Produženje. Ne, vremensko produženje. Znači, ako imamo neko, recimo, razviće ili jedan vremenski period u kome treba da se naprave neke ćelije, pa ovaj, kod na ljudi nivou, na nivou jedinke. Na nivou razvića u majčinoj utrobi, znači kada smo još ovaj, fetus i embrioni. Dakle, samo je taj neki vremenski okvir produžen kada se neke ćelije deli. Zbog toga što je vremenski
period produžen, onda imamo više deoba, više ćelija i veći mozak samim time. Potpuno ovo je neka čudna priča, pokušavamo da je sastavimo, nekoliko godina ne uspevamo. Čekaj, kažem, znači ZEB2, da. Gen, ono, jedan mali deo DNK molekula, koji nekako reguliše druge gene. Da. Dakle, kada pričamo recimo o tom, mislim, kada pričaš o genetičkim mutacijama, jedan deo tih genetičkih mutacija na nivou gena, dakle genskih mutacija, jeste sama, dakle, promena neke informacije u tom genu. I, dakle, ta promjena informacije može da bude potpuno besmislena, dakle, da je to novo što je nastalo pogrešno, štetno i da, dakle, nema neku funkciju, sa druge strane može da ima neku novu funkciju. Uh-huh. Kod ovog gena se ispostavilo da smo veoma ograničeni s aspekta postojanja mutacije, da, dakle, svaka mutacija koja nastane odmah, bez imalo problema, uzrokuje ovu kognitivnu i razvojnu bolest i ne može, dakle, ukoliko se dese na dve kopije, to nema, znači to je letalno. Znači samo pričamo o tom ZEB2 genu, ako se desi neka mutacija, to je to, znači ono, bolest. Da, dakle, šta god, da. Jeste bolest ili dakle, pobačaj ukoliko se desilo na obe kopije gena, da. To kao neki ono fine tuning za parametre u svemiru, znači ono kao samo ta i ta vrednost, znači ne može ono drugačija vrednost gravitacijne konstante, zato što ako je malo veće ili malo manje, nema svemira. Jeste. Isto i ovdje, znači ako je malo drugačiji gen, nema čoveka. Jeste, dakle, ako se vratimo na temu koju si ti naveo kao genetičke mutacije, ta, dakle, promjena može da ima mali efekat, može da ima veliki efekat, može da bude neka minor ili neka major mutacija, može da se desi u genu, kao što se recimo ovdje dešavaju i onda ne preživljavaju takvi embrioni, ili se dešava u nekom delu naše DNK gdje se ne nalaze geni i onda je sama ta promjena recimo neutralna. Mislim, mi povećavamo neku našu varijabilnost u DNK, ali sama informacija nije oštećena i recimo nema nekakvih promjena, ne dolazi do razvića nikakvih sindroma, bolesti i slično. Okej, kako smo uleteli. Znači, ja se izvinjavam, znači ti si pitao čime se bavim. Ne, pa ne, ti, super, super. Bolje da pričamo o tome nego Alzheimeru, zar ne? Da, pa dobro, šta beš Alzheimer? Da. A, ko ti beš? Evo kuca na vrat. Šalim se. Eto, to je, znači ti se godinama baviš samo tim jednim genom, između ostalog, ali to je nekako u fokusu. Jeste, i moja šefica bi bila veoma presrećna, u stvari, kada bismo završili tu priču što pre u ovoj godini, da. Da. Jer otvara vrata za nove priče. Dobro, imam sad ovdje dosta nekih pitanja vezano i za ZEB2 i generalno, ali ajde krenemo možda nešto između. A to je, ti si sad pomenuo kako eto, ZEB2 reguliše zapravo to koliko će dugo da se stvaraju ćelije koje grade moždano tkivo u embrionu i prvo, znači kako mi znamo, a to je možda i generalno pitanje, kako ste vi shvatili, vi biolozi, da baš ZEB2 reguliše baš tu stvar, a ne neku drugu? I kako se to radi generalno, mislim kad recimo hoćeš da ispitaš funkciju nekog dela DNK, šta onda radiš, kako dođe do toga da mi razumemo da baš taj segment služi za ovo ili za ono, i ako ga sad isključiš ili ako ga mutiraš, kao šta znači da ga isključiš, sad nabacujem gomilu pitanja pa ćeš ti sam da nekako razvezeš priču. Ovo mislim da će traje 5-6 sati, je li tako? Da. Pa priča o tome kako znamo koji delovi DNK ili uopšte nastavnog materijala utiču na koji deo našeg izgleda, našeg fenotipa, kako se to naziva, ide nekako paralelno u veoma tom, recimo, neprimenjenom delu biologije, ali u primenjenom delu, recimo, u produkciji različitih sorti voća, biljaka ili nekih domaćih životinja, dakle, neki oplemenjivač različitog materijala koji mi uzgajamo radi različitih funkcija koje imaju za čoveka,
su isto tako utvrđivali i metode kojima pronalazimo funkcije gena, a isto tako dakle i same funkcije gena. Tako da te se metode nekako možda i preklapaju, ali kod ljudi ne radimo usmerena recimo ukrštanja između nekih... da bismo videli. Da, da. Upravo šta će se desiti, da, da. Ali to smo radili kod životinje i kod biljaka. A zapravo to nismo rekli, DNK molekul je dosta zapravo, nije toliko sad različit između životinskih vrsta, biljnih vrsta, ovih onih. Ne, univerzalno je građen DNK molekul kao jedan od dva tipa tih nukleinskih kiselina u kojima se čuva nasledna informacija, jeste univerzalno građen u celokupnom ćelijskom svetu, dakle od bakterija do nas, ta DNK ima identičnu strukturu, više manje identičnu strukturu, osnovne ćelije, osnovne jedinice građe su tu jedinstvene. Postoji jedan deo živog sveta ili granice živog sveta poput virusa gde RNK preuzima datu funkciju nekakvog čuvanja nasledne informacije. E sad, zbog toga upravo što je to univerzalni mediji, recimo, u kome čuvamo naše nasledne informacije, onda možemo da vučemo paralele iz drugih životinja, biljaka i slično, kada pričamo o tome šta bi možda bila funkcija nekog gena ili kako da radimo sa DNK i sa genima. Kao što rekoh, jedan veliki deo naših istraživanja ili naših utvrđivanja funkcija gena vuče poreklo iz medicinske genetike. Dakle, nekako su tokom 20. veka i na negativan, ali i na pozitivan način u medicinskoj genetici postavljena pitanja šta uzrokuje neku osobinu. Da, jeste, da. Neku osobinu, najčešće je ta osobina neka bolest. Ili sindrom, ili mislim... Arijevske osobine. Pa ne samo arijevske osobine, ali dakle, mnogi se pitaju, ok, koja mi je krvna grupa i šta je to uzrokovalo, koja mi je boja očiju, šta je to uzrokovalo, boja kože, zašto sam visok, koliko sam visok, zašto imam tip građe tela kao što imam, da li to mogu promeniti i slično. A to je u stvari osnova naših pitanja o sopstvenom telu i o tome zašto i kako ličimo na naše pretke i osnova bazične recimo medicinske genetike. I kažem, kada uporedimo na različite načine DNK osoba koje imaju neki sindrom ili neku osobinu, neka to budu plave oči sa svima ostalima, riđa kosa, pegice i slično, mi možemo da utvrdimo koje su vrednosti nekih gena ili koje su promene u nekim genima, koje su različite i koje na neki način možda uzrokuju delom ili u potpunosti određenu osobinu. I sada, recimo, početkom ili tokom 20. veka smo oduševljeno nalazili gene i rekli, aha, ovo je gen za nešto. Ili ovaj gen ima, funkciju toga i toga. I sećamo se, recimo, možda iz škole i Mendelovih pravila i kod čoveka postoji, to mendelovske nasleđivanje nekih osobina, resica uha, oblik kose, da li imamo neke dlačice na prstima i slično. I ispostavilo se, da smo mi tu uvek rekli, jeste, to je ovaj gen. Sada malo detaljnijom pričom znamo da to najčešće nije uvek jedan gen, nego da imamo više gena koji zajedno utiču na neku osobinu, a i tih nekoliko gena gde se nalaze te informacije mogu da budu regulisane od strane drugih gena. E sad, malo pre pomenuto i ZEB2, kao i drugi su u stvari regulatori. Mi imamo te neke regulatorne mehanizme koji kažu sada ćemo da uključimo ovaj gen, sada ćemo da isključimo ovaj gen. I ti u stvari regulatori... Odnosno, geni odlučuju kad će neki drugi geni da se uključe i isključe. Jeste, i to si lepo rekao, geni, zato što u toj inicijalnoj ideji gena mi smo gen videli kao nešto što ima krajnji produkt, neki protein, nešto što će da radi neku funkciju. Međutim, sama ta funkcija regulacije je isto tako funkcija i nju ne obavljaju isključivo proteini. Nju mogu da obavljaju i neki drugi elementi u našim ćelijama, naročito u našim, tim jedrima ćelija, kao što su duge nekodirajuće RNK, mikro-RNK,
ostali tipovi RNK, neki pseudogeni, antisens geni i slično. Znači, mi smo shvatili nekako da postoji čitav jedan zoološki vrt tih molekula koji se nalaze oko DNK i koji regulišu šta će kada da se dešava. I sada, zamislimo sada nekoliko nivoa gde tu mutacije mogu da stupe na scenu. Znači, pod jedan možemo da imamo mutaciju u samom tom regulisanom genu i kao, nećemo imati crne nego plave oči odjednom, recimo. Ali isto tako, možemo da imamo i mutaciju u tom nekom drugom genu koji reguliše ovo i kao, aha, dobro, ja ću manje regulisati nego što treba, taj gen će biti aktivniji ili manje aktivan, pa ću imati neke varijante, neke blage varijante, recimo u malo više brown u mojim plavim očima, na primjer. Ili, jel može da se desi i to, znači, pošto sad postoji zoološki vrt raznih molekula, elemenata, kako god, da ne bude samo mutacija ili da ne bude uopšte mutacija na DNK molekulu, nego da se mutacija desi u nekom ono procesu između tokom prenošenja informacije i tako dalje. Može. To je nešto što mi zovemo regulatornim mrežama, regulatornim genskim mrežama i tu... Sada moram da kukam ili da se žalim, počeli smo priču tim da sam ja evolucijni biolog ili genetičar, a u stvari moj zadatak je taj bioinformatički i matematički. Mi čime se bavimo, to su neke mreže, to su grafovi ili programiranje i pronalaženje, dakle, analiza teksta. Jako je čudno kombinovati jedno i drugo možda na jednom radnom mestu, ali to jeste realnost. Mi u stvari vučemo iz razvića, iz poboljšanja informacije ili poboljšanja znanja u oblasti matematike i informatike, naročito komile nekih tehnika koje nam omogućavaju da sada to primenimo na te genske mreže, na same strukture gena i slično i da nam omoguće. Na kraju krajeva, razvoj veštačke inteligencije, odnosno mašinskog učenja i veštačke inteligencije veoma olakšao posao nama, jer evo pre nekoliko godina sa AlphaFoldom od Google mi smo mogli odjedanput samo na osnovu neke informacije koje smo dali, poput nekih nizova slova, dakle nizova nekih skraćenica za aminokiseline, da odjedanput izmodelujemo 3D oblik, 3D strukturu datog molekula proteina. I to jeste bio jedan veliki iskorak u celoj našoj biologiji, moram priznati, jer čak i mi koji se možda ne bavimo proteinima, nužno se vratimo na to, čekaj, ako je ovaj protein regulatoran protein, ako će, znači, taj gen da bude, dakle, proizvešće neki regulatorni protein, kako se on veže za DNK, gde se on uglavi, koje su njegove funkcije, kako izgleda 3D, kako se oni jedni, pa i kako se stavio, ali kako... Da bi se vezao za DNK. Jeste, kako se oni svi nekako upakuju u taj mali prostor koji se nalazi u jednoj ćeliji. Tako da, nije odvojiv razvoj biologije u ovom trenutku od razvoja drugih oblasti i nauke, ali i tehnike i tehnologije. Dakle, tehnologije na sve strane se razvijaju i mi pokušavamo da na neki način kao skidanje kajmaka, pavlake sa vrha tih tehnologija u stvari iskoristimo najbolje od njih da bismo poboljšali ili razbili naša pitanja. Da, to sam isto htio da te pitam. Znači, s jedne strane, mi imamo laboratorijske tehnike koje su to sekvenciranje DNK u suvom laboratorijskom smislu, da kao uzme se uzorak DNK i onda se tamo nekako stavi se u mašinu, mašina nama pročita sekvencu. Najjednostavnije rečeno. Sad, šta je ta sekvenca? To je verovatno gomila zapravo slova i pošto je DNK jako dugačak molekul. Yes. Onda tu zapravo nije ni gomila slova, nego gomila parčadi. Jeste, to su dakle ili milioni i milioni slova koje mi pokušavamo da pročitamo, ili dakle milijarde. Sve opet, kažem, kod čoveka je možda to i nakon projekta humanog genoma koji je završen 2000. godine, lakše da sada kažemo, znamo šta čitamo, znamo gde čitamo i tako, ali kod drugih organizama je malo drugačije. Krećemo, dakle, iz nekog nepoznatog i iz gomile nekih nizova slova. Ali da, ta slova su identična.
Hoću kažem, mi imamo ta 4 nukleotida koje čine osnovu našeg naše DNK, kod svih ćelijskih organizama imamo A, T, C ili G i njihove međusobne kombinacije, znači redoslede koje pronalazimo, gde ih pronalazimo u nekim molekulima DNK. I jedna stvar je očitati, kao što rekao, mašina će očitati i mi ćemo pročitati tu sekvencu, ali druga stvar, a to je stvar gde još uvijek zahtevamo postojanje ljudi, a to je davanje znači funkcije ili davanje značenja tim slovima. Dakle, gde se nalazi, šta se nalazi i kako je povezano. Kako je povezano u smislu to ponašanje ili osobina ili šta god, fenotipska sa tom kombinacijom slova, ali ceo taj proces do toga da mi dođemo do neke kombinacije slova, to sam htio da te pitam, kako recimo za taj ZEB2, kako dođeš ti do toga da u svom, ne znam, laboratorijskom, eksperimentalnom uzorku, biohemijskom uzorku koji uzmeš od, ne znam, šta ste uzimali kao organizme na kom nekom radimo? Šimpanze, na primjer. Kako dođeš do toga da ti tačno znaš gde je ta sekvenca koja je ZEB2 i kako se to uključuje i isključuje? Šta znači to uključiti i isključiti? Kako se to radi? To mi je uvijek bilo zanimljivo. Ne znam da li sam postavio pitanje. Ne, super je pitanje, ali nekog se, ja ne znam kako sam uleteo u ZEB2 pričer, to je bilo nešto što sam želeo da izbjegnem, ali ne mora ZEB2, može nešto drugo. Kako smo ušli u stvari u tu celu priču, u stvari bilo slučajno i zašto se on se pojavljuje zaista kao što rekao u slučajnim oblastima u medicinskoj i biološkoj literaturi. Zato što na neki način mi smo tražili neke gene odgovorne za nešto i sad kako mi znamo da li je to taj gen kada smo pročitali, pa sada kažem opet, kod ljudi je možda jednostavnije, jer smo mi sa ljudskim genima, jesi, imamo referentni sistem i tom referentnom sistemu, tom genomu iz 2000. godine smo davali nazive određenim delovima te DNK i onda kada je prepoznato nešto, nazvali smo i sada se ovo zove ZEB2, prethodno se zvao SIP1 ili alfa epsilon SIP ili tako nešto. Dakle, imamo različitu čak i tu promenu naziva da bismo sada shvatili kako je ta sekvenca srodna sa nekim drugim sekvencama. U smislu, prepoznali smo mašinski pod jedan gde se nalaze neki elementi koje mi nazivamo, ok, ovo je potencijalni gen. Onda se ispostavi da to jeste gen zato što postoji i u drugim, recimo, organizmima ili zato što vidimo neku sličnost. Ili možemo da pretpostavimo da to može da da neki konstrukt, neki protein ili nešto tog tipa. I sada neko je nazvao to ZEB2 ili SIP1 ili kako god i to je dakle negde u nekom genomu. Kako mi znamo da je to odgovorno za nešto? Pa kada pronalazimo te efektore, odnosno te neke rezultate aktivnosti naših gena, mi u stvari, ako gen shvatimo kao neki recept, znači naša DNK je knjiga recepata, ništa više nego knjiga recepata. Mi pročitamo neki gen, u stvari znači otvorimo stranicu u našoj knjizi recepata sa datim receptom. Šta znači onda očitati taj gen? Aha, ovaj gen treba da bude aktivan. To znači da cela sada mašinerija dolazi na početak tog gena, malo odvrće DNK, pročita informaciju i tu informaciju dok čita istovremeno je prepisuje u RNK molekul. Taj RNK molekul je u stvari nama produkt našeg recepta. Informacijani RNK. Jeste, to je informacijani RNK, upravo si u ovom slučaju. I mi u stvari prebrojimo ili pronađemo te informacijane RNK i vidimo koliko su, znači pronašli smo njih, kao sekvencirali smo i kažemo aha, ove informacijane RNK su u stvari poreklom, dakle iz tog genoma, ovo je ostvaren recept. Vidiš im historiju u brauzeru. Pa ili to, ili recimo otvorili smo tu ćeliju kao da smo otvorili rernu i u njoj pronašli gomile Princess Crofni. I onda smo rekli aha, ova Princess Crofna je u stvari rezultat toga što je neko pročitao recept za Princess Crofna. A, okej, da. Lepša analogija. Meni su lepše Princess Crofna, da. Sad sam ogledao.
Okej, dobro. I to sve zapravo se radi sa raznim bioinformatičkim alatima, ali ajde da ne... E sada, kako uključimo i isključimo, to možemo raditi u laboratoriji, dakle, različitim tehnikama uključivanja i isključivanja gena. One se razlikuju i one se razvijaju iznova i iznova, nove i nove. Znači, poslednja od njih je ova metoda mogućnosti usmerene mutacije ili usmereno, dakle, menjanja DNK na nekom delu, kao što je to, dakle, CRISPR-Cas metoda. Prethodno smo imali neke kratke RNK molekule koji su u stvari utišavali recept za Princess Crofton. Znači, Princess Crofton je počela da se razvija, ali kao da je neko otvorio rernu i izvadio sve te Princess Crofton pre nego što su sazrele, po znacima navoda, pre nego što su zaista do kraja se sproveo taj sistem za izgradnje jedne Princess Croftone i onda samim time mi nemamo efektivno više Princess Croftone, nemamo više tu informacionu RNK, ne dešava se nešto što bi trebalo da se desi. I onda kada vidimo šta je rezultat toga kada više Princess Croftone nema, Dušan je gladan, mi kažemo, dakle, ova ovde procedura, ovaj ovde gen, ovaj ovde, dakle, recept za Princess Croftone je doveo do toga da je Dušan gladan. Aha, okej. Okay. Dobro. Ajde, sad ćemo da napravimo jednu malu pauzu. Da ne zbunjamo ljude više. Da se ovo sve slegne. Pauza za Princess Croftone. Da, pa ćemo da se vratimo, da pričamo dalje. Da pričamo zapravo o mutacijama i kako sad, kako videli smo, kako isključujemo, uključujemo, ali ajde vidimo kako merimo i gledamo mutacije na DNK. Slušamo jedan bend koji je iz Prištine, zove se Paščad. Našao sam malo, pošto nisam pripremio večeras nikakvu muziku za emisiju, a onda sam shvatio da ovde, naravno, pošto smo na radiju, imam mnogo različitih muzičkih emisija, pa sam malo kopao po tuđim folderima i setio sam se jedne super emisije koja se zove Krug trojke i jedna njihova epizoda je bila posvećena jednoj prištinskoj muzičkoj sceni od 60-ih pa nadalje. Prištevskoj. Prištevskoj, izvinjavam se. I ima jedan band koji se zove Paščad, koji, evo sad ćemo čujemo njihovu pesmu koja se zove Božana, odnosno Božana. Субтитры сделал DimaTorzok.
stari stripovi su pod kaputom. Da, ovo je sad dobra reklama zapravo za tu celu epizodu, ja sam se oduševio kad sam čuo tu epizodu, tako da ovaj, krug trojke, naćite tamo, ovaj, Nikola Tomić gosture, ovaj, i, a mi ćemo sada da pustimo par nekih pesama iz te epizode, pa poslušajte celu epizodu. Da, to je krug trojke, a ovo je Radio Galaksija. Gost je Vlado Jovanović iz Berlina. I pričamo o mutacijama, ali ovaj prvi deo smo pričali o raznim nekim stvarima vezanim za taj ZEB2 gen o kojim se Vlada bavi. I sad ćemo prestanemo, pričamo o ZEB2 genu, ali ćemo da se vratimo na temu i da ja tebe pitam. Pitaj. Kako se mutacije definišu, kako nastaju, šta ih uzrokuje i kako znamo šta su njihove posledice? Ok, redom. Dakle, kako definišemo mutacije? Pa kao bilo kakvu promenu u naslednom materijalu. Ta promena može da bude na neka mala promena, dakle jednog nukleotida negde u naslednom materijalu, dakle u našoj DNK ili RNK kod virusa nekih, ili je dakle neka velika, velika mutacija, dakle čitav jedan molekul DNK može da nedostaje, može da bude u višku i slično. Kad kažem čitav jedan molekul DNK, mi pričamo o DNK i o našem, dakle, ljudskom genomu. Naš ljudski genom i svaka naša ili većina naših ćelija u stvari ima dva seta DNK molekula. Svaki od tih jedan DNK molekul je jedan hromozom i mi imamo dakle 22 para koje smo nasledili od jednog i od drugog roditelja, da, od oca i majke, ali paralelno sa tim imamo još neke DNK molekule poput polnih hromozoma, dakle po još jedan molekul bilo u istog oblika, pa smo kao genetički, biološki definisani kao ženski pol ili različitih molekula, pa smo genetički muški pol i dakle jedan sićušni genom u mitohondrijama. Dakle, sve to zajedno u stvari čini naš humani genom. Ono što je dakle jako bitno ponoviti da mi imamo informaciju i od mame i od tate, odnosno da je ta informacija, ta knjiga recepata u duplikatu. Uh-huh. I na neki način... I plus mitohondrijalna DNK. Jeste, da. Uh-huh. Ali, dakle, ta informacija što je u duplikatu je na neki način i rezerva, dakle imamo neku kompenzaciju. Ako se desi neka promjena u jednom, možda možemo da iskoristimo informaciju ili iskoristimo informaciju iz druge knjige recepata. I u nekim situacijama koristimo obe knjige recepata, u drugim situacijama koristimo samo jednu knjigu recepata, zavisno od gena do gena, od informacije do informacije. Ali hoću da kažem, bilo kakva promjena u bilo kom od ovih delova, dakle DNK molekula, jeste mutacija. Kako one nastaju? Pa na nekoliko različitih nivoa nastaju, odnosno nekoliko različitih koraka nastaju. Naprimjer, dakle, mi imamo te promjene koje nastaju usled delovanja spoješnjih uticaja poput UV zračenja u svakom trenutku našim ćelijama, recimo u ćelijama kože. Dakle, te promjene će se desiti u nekoj ćeliji, u njihovoj DNK. Da li će one proizvesti nešto, dakle neku grešku, mislim greška se desila zato što je dakle UV rastorila deo molekula ili se nešto pogrešno ugradilo u nekom trenutku, ali te mutacije koje nastaju pojedinačnim ćelijama, nazivamo ih somatske mutacije, ne moraju nužno da imaju neki veliki efekat, mi njih ne prenosimo na na naše nasledstvo i slično. Znači, to znači ukoliko UV zračenje nešto zezna jednu ili ne znam neki broj ćelija u tkivu. I to je to, mislim, lokalizovano je. Jeste lokalizovano, sem u slučaju da dakle uzrokuju te promene neke
tumore, ovaj, pa se to raširi po telu, ali u svakom slučaju ne bi trebalo da probije tu neku granicu između naših somatskih ćelija, ćelija celog tela i onih koje su za reprodukciju. Te, ako se mutacije dese u ćelijama za reprodukciju, ovaj, one mogu da budu nasleđene i to su onda te nasledne mutacije. E sad, kako one nastaju? Ovaj, u tim ćelijama koje se mnogo češće dele ili mnogo više su se delile ovaj, ili su se podelile, ovaj, tokom svake deobe ćelije, tokom nastanka novih spermatozoida, tokom celog života muškaraca ili u toku razvića ovaj, genetičkih žena u, ovaj, u majkama, dakle, dok su još, kada nastaju buduće ovaj, jajne ćelije, u tom trenutku, dakle, se može, prilikom deobe, desiti neka od mutacija, da se nešto ovaj, pogrešno ugradilo. Zašto se tada dešavaju mutacije? Pa zato što nastaju nove ćelije. Stare ćelije se sada dele na dve ćelije, te dve na četiri i tako dalje. Prilikom svake te deobe, mi želimo da sačuvamo našu knjigu recepata i zato je prvo umnožimo, dupliramo i onda kažemo, ok, svaka ćelija dobija svoj set, svoj u ovaj knjigu recepata. Ukoliko prilikom tog umnožavanja, dakle, mi to zovemo replikacija ili sinteza nove DNK, ovaj, ako se tada desi ovaj, neka mutacija, ta mutacija, ukoliko ta ćelija bude oplođena ili oplodi, ovaj, će, dakle, biti ugrađena u novi organizam. Tako, desi se greška u stvari, to nije prepisivanje, zašto, ako bismo rekli prepisivanje, to je transkripcija. Da. Ovaj, posebno ovo je proces, duplikacija, ali, ovo je bukvalno, da, dakle, ono kao tipa kopiranje. Da, kopiranje. Da. Pa... da, u stvari jedno i drugo je da kopiranje shvatam. Da, desi se greška malo, taj ko kopira, ovaj, odnosno duplira ovaj nešto, pa, pogrešno duplira. Pa taj set ovaj, koji duplira, ovaj, naša ta polimeraza, pravi jednom u milion ili jednom u ovaj, kao stotinu miliona puta, ugradi pogrešan ovaj, nukleotid. To ne znači će on ostati tu, jer imamo isto tako mogućnost provere. Ona proveri kao, aha, da li je ovo dobro ili ne, pa ako nije, mi to malo popravimo, ali se i dalje dešava. Dakle, to je slučajan proces gde će se desiti ta mutacija, ta greška i ne može nekako da se sada utiče na to. To je, dakle, prirodna, ovaj, prirodni mehanizam je da se mutacije dešavaju i na tom nivou i, dakle, na neki način je možda čak i optimalan zato što, jel te, život i dalje postoji, a postoji upravo zbog mutacije. Mutacije su te koje su donele tu variabilnost života i ja mislim da je, dakle, u ovom slučaju sve te, ovaj, svi ti setovi koji rade dupliranje ili ovaj, kopiranje prave te greške u nekom optimalnom, za sadašnje uslove optimalnom ovaj, obliku, odnosno optimalnoj frekvenciji. A tu je sad opet ono pitanje, znači, kada bi zapravo se, to je sad ovako, reset. Šbbkbb. Znači, mi imamo gomilu mutacija koje se dešavaju na razne načine, to što zbog spoljašnjih uticaja, evo sad rekao si UV zračenje, ali ima tu sad svega i svačega, ono, spoljašnjih uticaja, što zbog samih procesa grešenja tokom replikacije, tokom to, kako se zove sad, stavi mozak, ovaj... Deobećelije, tako dalje, da. Ovaj... I sad, naravno, tu ima gomila ćelija, gomila molekula, gomila jedinki, gomila sad kad gledamo evolucionu istoriju i tako dalje, gomila zapravo ovaj, svih tih prilika da se desi neka mutacija. I naravno, dešava se gomila mutacija i ta gomila mutacija nam uzrokuje zapravo varijabilnost u živom svetu, generalno. Jest. Ovaj, međutim, kada bi tako lako... svaka mutacija koja nastane se održala, uticala na to da se, ne znam, na nivou jedinke, pa onda i na nivou njenog potomstva i tako dalje, tako samo proširila ta varijabilnost, mi bismo danas imali beskonačnu varijabilnost, zapravo ono, i vrsta i tako dalje i tako dalje. Međutim, to se očigledno ne dešava. Mi smo kao ljudska bića, ljudi, vrlo slični. To sad... da li imamo neke ono različite gene u koji nam određuju boju kose, boju kože, boju ovog, boju onoga ili ne znam
kako bi imamo rekao, iste gene za to, ali različite njihove varijante, odnosno različite te mutacije u njima koje daju te razlike. No. Znam naša cilja i hoću da kažem da bitno je u stvari sada to, taj drugi deo priče o genetičkim mutacijama, gde u stvari mi mutacije sagledavamo kroz vreme i prostor i vreme, ali mutacije su jedan od evolucionih mehanizama i u stvari ta odgovor na tvoje pitanje je upravo u tome što one nisu jedine koje menjaju učestalost varijabilnosti, dakle u nekoj vrsti populacije, u jedinkama. One uzrokuju svakako svu varijabilnost, međutim ta varijabilnost i te mutacije, one nastanu, one se razviju, ali onda ta jedinka, ta osoba ili ta biljka ili ta životinja ili gljiva ili šta god, bakterija, mora isto tako da se suoči sa životnom sredinom u kojoj se nalazi, sa drugim jedinkama, sa mogućnosti preživljavanja i sa mogućnosti ostavljanja potomstva koje nosi identično tu, informaciju. Sam proces selekcije nam... Jeste, i sada tu stupa na scenu prirodna selekcija kao sledeći evolucijni mehanizam. U stvari, prirodna selekcija je samo, ne postoji kao neka sila koja sad izlazi iz mraka i kaže hej, ti mutacijo nisi dovoljno dobra, nećeš preživeti. Sviđa mi se što smo prešli u tu, znači nekako narativ nam je da su mutacije dobre. Znaš, kao, a ne, naprotiv. I kao navijamo, ali da. Neke jesu. Doći ćemo nekada možda i do toga. Ne, šta sam htio reći u stvari? Šta je prirodna selekcija? Prirodna selekcija je u stvari samo ne slučajno preživljavanje jedinki. Znači, ukoliko se jedna varijanta, ukoliko je bolje prilagođena u određenoj sredini, recimo, brže pobegne od nekog predatora ili brže shvati taj neki predak čoveka kako da napravi vatru ili zna kuda i kako da izbegne nekog sopstvenog predatora, velike mačke i slično, ili nauči kako da lovi na bolji način zbog nekog gena. Mislim, to nije tako jednostavno, ne ide to zbog gena. Ali da banalizujemo priču, dakle, onda je ta prirodna selekcija u stvari favorizuje tu varijantu, jer će ta jedinka, ta nosilac tih kao varijanti gena imati neku prednost. Bolje će imati više hrane, može će biti izazovnija za partnera, imati više potomstva i slično. Znači, sve to nekako zajedno i gomila nekih drugih osobina ili drugih nekih stvari koje mi beležimo kao jedan mali plusić, odnosno neku prednost u odnosu na druge, i blaga prednost i najmanja, najblaža prednost kao jedne varijante u odnosu na druge, znači jedne mutacije u odnosu na druge, na velikim vremenskim kaže, skalama. Na velikim skalama ili vremenskim ili prostornim, kaže ti si favorizovana. Ako se promeni sredina, može ova druga da bude favorizovanija, ako i dalje postoji. Ali zato kažem, ta tvoja priča o tome gde prestaje mogućnost variabilnosti, pa možda ne prestaje. Postoji nešto što je kapacitet sredine. I naš kapacitet sredine, koja je sad ekološka priča, ali je mnogo nužna i u ovoj kao tipu evolucionoj biologiji i teoriji, nama kazuje do kada određena vrsta može da se širi, do kada može da prima novu variabilnost i slično. I naravno svaka mutacija mora da bude sagledavana upravo kroz to kakav, odnosno koliki je njen efekat. A mi taj efekat sagledavamo sada kroz prirodnu selekciju. To su, znači, rekli smo kako nastaju i tako dalje i šta mogu da budu uzroci, da su slučajne ili uzrokovane nekim spoljašnjim efektima, a šta sve mogu da budu efekti i koliko zapravo znači ako imamo mutaciju nekog gena, nekad neki
neki geni jednostavno možeš da ih menjaš koliko god hoćeš, nema nikakvog efekta, jel da? Mislim, možda potpuno promeniš. Dakle, postoje neke mutacije koje su prirodne, znači čak i onako tipa tokom našeg razvića ili razvijenja našeg imunskog sistema, u našim tim, sad opet, somatskim ćelijama, našim tipa belim krvnim zrncima, se stalno dešavaju neke mutacije. Rekombinuju se neki geni, menjaju se neki geni i mi na kraju imamo mogućnost našeg imunskog odgovora na određen način. Znači, mi promenimo to, za stalno. U toj ćeliji ili u tom nizu ćelija, šta one imaju kao svoju naslednu informaciju, a time samo i kažemo protiv čega one mogu da se bore. Imamo određeni, na raspolagu određeni set ovih informacija, kao hajde da ih kombinujemo. I to su isto neke mutacije koje su prirodne, koje tako su usmerene u funkciju, dakle, tih ćelija. Sa druge strane, kada me pitaš kakve su sve to, dakle, efekti, pa ako gledamo, znači, sada sa aspekta sa aspekta prirodne selekcije, svaka mutacija bi bila štetna. I to je, dakle, ta dugotrajna kao borba koja je postala tokom 20. veka između selekcionista koji kao ne, ono kao tipa, mi moramo da pronađemo kao mutacije koje su korisne, koje ono kao tipa će biti takve da menjaju sada preživljavanje ili sposobnost preživljavanja određenim jedinkama. I oni koji su bili malo ne toliko u toj priči, a koji su isto tako vidjeli da neke mutacije mogu da nemaju efekta. Odnosno, ako su mutacije uglavnom štetne, šta ćemo onda sa time da su postojale gomile mutacije koje su izazvane i uzrokovane zračenjima na različitim mestima, koje su jednostavno definitivno postojale, koje su se zapisale, koje smo pronašli i u, dakle, humanom materijalu među ljudima, a koje su bile neutralne, ništa nisu donele. I opet imali smo ideju da postoji te koje su možda korisne u nekom veoma, veoma malom malom procentu. Korisne u smislu epigenetike ili korisne? Ne, korisne u smislu toga da zaista u toj sredini mogu da dovedu do neke prednosti, ali to su baš retke, znači kao tipa sa aspekta selekcionista, one su zaista retke i one kada se nađu, njih ćemo da kao tipa hvalimo. A to je ono kao svetle oči, tamne oči u, ne znam, ono, jest, sredini gde je, ne znam, se lovi noću. Hoću da kažem, to je, dakle, ta jedna priča selekcionista, međutim, srednji put, ti neutralisti, a u stvari najvećim delom japanska neutralistička škola, japanski genetičari koji su nakon Drugog svetskog rata u stvari istraživali efekte radijacije su i razvili tu molekularnu, neutralnu teoriju mutacija, gde kažu većina, dakle, naših mutacija su u stvari neutralne. Dešavaju se promene, non stop se dešavaju te promene i u našim ćelijama, pa čak i u tim našim generativnim ćelijama, reproduktivnim ćelijama koje će dati nove jedinke. Međutim, one se ne nalaze unutar gena. One se nalaze u tom ogromnom prostoru koji je između gena i onda zbog toga nemaju efekta. Zašto mi i danas sa aspekta molekularne biologije možda smatramo to? Pa mi smo dešifrovali uglavnom naš humani genom. 50% toga mi mislimo da nema funkciju. Odnosno, za nas je 50% toga između različitih gena. I tih 50%, pola našeg genoma je kao neki, kao tampon zona između gena koja može da, znači, tipa preživi bilo kakve mutacije. Iako je pola našeg genoma tako da može da mutira bez problema i da mi, mislim, kažem bez problema, sve to u idealnim situacijama ili nekoj da idealizaciji i da se ne promeni, dakle, ni naš fenotip, ni naša mogućnost kao preživljavanja, onda je ta molekularna priča, dakle, na neki način tačna. Međutim, sad ćemo za onih ostalih 50%, pa tu, dakle, je ta borba između selekcionista i neutralista na delu, pa te štetne mutacije zaista mogu da budu štetne. I videli smo, onako tipa i na samom početku priči o ZEP2, desi se bilo kakva mutacija, mi imamo veoma veliki efekat. Naša
naša nova osoba, naš novi čovjek, dakle ima problema sa ovaj kao tipa sa razmišljenjem, sa inteligencijom, sa razvojem unutrašnjih organa između ostalog. Dakle, nije to mali efekat, to je veliki efekat, utiče i na kvalitet života na kraju krajeva, a i na samu jedinku, njihovo mišljenje o sebi. Dakle, postoje te mutacije čiji je efekat veliki. One su najčešće takve da su one, dakle, neki recept za neki gen, recept za neki protein, recept za neki regulatorni protein ili za neku regulatornu neki regulatorni molekul, ili su to informacije za neki protein koji će stvoriti neki vitamin, recimo, ili neki, neki metabolit koji je nama neophodan. E sada, te mutacije mogu da budu, znači, onda kao tipa zaista štetne, da se potpuno ukine informacija o sintezi nekog proteina, da se ona izmeni, pa samim time dobijemo nešto novo, nešto što je čudno u našoj sredini ćelijskoj ili nešto potpuno nepoznato. Što pa će možda, selekcija da diskriminiše. Jeste, na jednu ili drugu stranu diskriminiše, da. Tako da, jeste, dakle, recimo 50-50% mogućnosti da je to neutralno ili štetno, i sad možda jedno 1% ili manje od 1% mi možemo da kažemo da je to korisno. Korisno je sve ovo sa aspekta varijabilnosti, ali onda će dakle prirodna selekcija da to ipak malo protresi i vidi kao možda nije u ovom trenutku za ovu populaciju korisno. To na to sam ciljao u suštini, to mi nije, znači 50% zapravo celog lanca DNK, plus da ne pričam o celom tom, kako se rekao, genetička mreža, svim ostalim stvarima koje tu također mogu da mutiraju, 50% mi verujemo da su to neutralni elementi DNK. Verujemo. Verujemo, ali kažem, opet je problem, mislim. Bavi se sigurno neko time. Znaš, to je sad isto zanimljivo mi je, zato što kad nekako gledaš genetička istraživanja i gledaš radove i ne znam i šta god, gde god da čuješ u vestima da se nešto sad tu otkrilo za Alzheimer, za ovo, za ono, to je specifično neki gen koji reguliše to i to, aktivanje za to i to i tako dalje, i uglavnom se ljudi bave tim nekim genima koji nečemu služe. Jel se bavi neko genima koji prividno ničemu ne služe? Svi se bavimo time, i sada ćete reći sada najviše ko. Najviše se bave time populacioni genetičari koji istražuju varijabilnost, ali na tom veoma abstraktnom nivou varijabilnosti, i to su svi oni koji u stvari pokušavaju da sagledaju kolika je naša varijabilnost određene vrste, pa mislim između ostalog i humane vrste i čoveka. To su svi oni koji prave različite baze varijabilnosti, to su svi oni koji imaju usmerene komparativni baze. Genetičari. Pa mislim baš sigurno da su uvek komparativni, svi su oni na neki način se bave recimo čoveku i medicinskom genetikom, ali tipa forenzička kao biologija i forenzička genetika je upravo se upravo razvila na tim neutralnim mestima. Mi naša očinstva recimo ili pronalaženje nekih kriminalaca, prestupnika, zasnivamo na nekim neutralnim mestima, na neutralnim mutacijama, na mutacijama koje se dešavaju i koje dakle nisu one promenile sada to u osobu, ali se nalaze na tim neutralnim mestima, i ta mesta se opet dovoljno i dobro znamo koliko brzo mutiraju i šta se dešava na njima da možemo da pretpostavimo, znači tipa 1 na 1, koja je to, jedinka. Naprimjer, to su takva, su to neutralna mesta. Za nasledstvo, znači desi se kod mog oca, taj materijal se genetički mutiran prenese na mene. I sad ako neko hoće mene da identifikuje, ne identifikuje me preko, ne znam, nija ZEB2 ne. Gena, nego ne. Preko tog nekog potpuno nepoznatog pod navodnicima za koji se vidi da je kod mog ćaleta mutirao. Upravo. Aha. I sada ne znam, postoje setovi. A kod mene ništa nije promenio, Znači to, kažem, postoje tih setovi recimo od 14 do zavisno od baze podataka do baze podataka, koliko mesta je potrebno da se jedinstveno pronađe jedna osoba ukoliko imamo dobru bazu podataka genetičku. Ali to radimo ne samo, znači, sada za usmereno za očinstva ili usmereno za te
ovaj, kao prestupnike, međutim to radimo i za ostale stvari. Recimo, mi sagledamo kolika je variabilnost svih onih populacije koje su nekada živjele, na primjer populacije centralne Mezoamerike, ovaj, Maje, Inke i tako dalje, koje su stradale kada su došli u kontakt sa Evropljanima i njihovim njihovim parazitima, njihovim patogenima. Mi i njihove kao tipa sagledamo najpre sa te neutralne strane, ne tražimo zbog čega su oni kao stradali, nego kolika je bila njihova variabilnost, kolika je bila njihova mogućnost, znači uopšte reakcije na nešto novo. I kada gledamo i kada kažemo, recimo, ja to ne znam, pre par godina kad je to bilo, već Svante Pebo dobio Nobelovu nagradu za ovaj... Prošle godine, da? Možda, da. Yes. Okay. Kao neandertalski deo DNK, odnosno DNK koji, deo DNK koji u nama potiče od to linije, od te linije, klade, ono, neandertalske, ili koje god ne mora neandertalske, znači koji sad pronađemo ono, kod nas, kod svakog od nas pojedinačno, kod tebe, kod mene, pa koga ima, nema, u kojoj meri i tako dalje. To je u neutralnom ili nije u neutralnom? Pa nije uvek u neutralnom, mislim, zato je imao gomilu nekih radova tokom COVID-a ili tokom početka COVID-a, zato što jedan tip mutacije su, i hromozomske mutacije na nivou onog... Dakle, kao što rekao, kada se razvijaju jajne ćelije i spermatozoidi, u nekom trenutku između... hromozoma, recimo, u meni koji su poreklom od mog oca i poreklom od moje majke, dešava se ukrštanje informacija ili taj crossing over, rekombinacija informacija. Dakle, hromozomi koji nose iste informacije, znači DNK koji nose iste gene, ali samo u različitim malo varijantama sa tim različitim mutacijama, se... ukrštaju, u smislu dva molekula DNK puknu na istom mestu i ukrste se, odnosno neko dođe i spoji sada jedan deo maminog sa jednim delom tatinog hromozoma. Te rekombinacije, odnosno taj crossing over, se dešava iz generacije u generaciju na različitim mestima, ali iz generacije u generaciju svi ti delovi koji su originalno poreklom od nekog originalnog, recimo, DNK jednog od mojih predaka su sve manji i manji zbog toga što dolazi do tih rekombinacija. E pa sada, kada se to dešavalo između linija koje su anatomski moderni čovek iz Severne Afrike, neandertalac, Denisovac iz Azije, koji možda još nismo otkrili, iz Afrike, da. Dosta njih nismo otkrili, znači ti delovi nisu bili samo neutralni, oni su nosili i, dakle, te rekombinacije se dešavaju posle i, dakle, i nose i gene i neutralne elemente, tako da različiti su delovi DNK koje mi danas prepoznajemo da su poreklom iz tih drugih linija čoveka, izumrlih čovekovih linija, ali one nose, dakle, i one varijante koje su geni i one koje su potpuno neutralne. I upravo, dakle, jedan od tih varijanti je bila u prvim radovima tokom pandemije proglašena kao da ova neandertalska varijanta je otporna na na napad SARS-CoV-2, a onda je tipa godinu dana kasnije to su ne, u stvari ona podležnija. Te stvari su jako diskutabilne, ali da, znači, postoje geni koji su, dakle, u jednom delu, znači 4% genoma Evropljana je poreklom od neandertalaca. Ali ti 4% nisu svi identični 4%, znači tipa u različitim jedinkama su različiti delovi DNK, segmenti tih molekula i opet, dakle, slučajnost je šta tu preživi, odnosno šta dođe do nas. Da, pa to je sad ona priča kao mi sad imamo rekonstruisan neandertalski DNK u, ne znam koliko beše, tipa 20%, ali kao tih 20% nije ujedno, nego kao kod nekog je jedan, ono,
pola procenta kod mene, kod tebe, ne znam, pola na drugom mestu i onda kad se to sve spoji, to je onda nekih 20-ak ili koliko već posto. Ali da, nisam... Malo smo tu sad izdigresirali, ali... Malo. Da, poenta je bila u stvari, počeo se da pričaš kako zapravo mi na osnovu tog neutralnog možemo da rekonstruišemo usloženo populacijono poreklo, znači to dalje iz Mezoamerike ovamo namo, pa sam ja onda to malo... Da, ali eto, tvoje pitanje je u stvari bilo da li se neko bavi tim neutralnim, bavi se, dakle, neutralno je očigledno funkcionalno za nas koji to sagledavamo sada sa ili te praktične strane prepoznavanja porekla jedinke ili sa ove druge strane, dakle, uklapanja priče o humanoj variabilnosti. I ne samo humanoj, mislim, ovo je kao priča o humanoj, ali naravno da to može se proširi na bilo koju, na bilo koju vrstu, jer mislim, mi razmišljamo o forenzici kao medicinskoj forenzici, kao najzanimljivijoj, ali u stvari mnogo više novca vuče neka forenzika recimo kod pasa sa pedigreima ili kod konja sa pedigreima i tako dalje, jer si kod njih, dakle, ono kao tipa na tim neutralnim mestima pronalazi informacije da li je neko slagao poreklu ovog rasnog konja kojeg sam kupio za trk i tako dalje. Lakše je, etičke komisije lakše daju dozvole za takve stvari nego za ljude, a? Nisam siguran. Znači, etičke komisije u kojim državama? Ja sam sada u državi koja je ukinula nama savršenu etičku dozvolu zato što su promenili jedan član nekog zakona i onda su time ukinuli nama mogućnost analize nekih, nekih ranijih jedinki. Ali mislim da jeste, znači jednostavno u tim nekim primenjenim veterinarskim i ne samo veterinarskim oblastima mi imamo, dakle, jedan deo novca koji služi upravo tome da mi definišemo i istražimo i tu neutralnu varijabilnost nekih nekih drugih vrsta. Slušamo prištinski band Gjurmet i pesmu koja se zove Te štrire mi kanape. Trebalo bi da sam dobro pročitao, iz 1984. godine. Kanape, presim je ditele, kuršima nuka tebje, da
jedan partan gre, te nove hije letrne. Neš tri mi kanape, si kurje mi pinjere, neš venje zote puto goj, djeli to na eto. Presimo ti tore, kuršimo do tata dje, daš tijelom prtan gre, te nave hije vetrne. Daš trim bi kanape, si kurje mi binjene, daš ojnje zote pjutu roj, djeli to na eftoj. Da, Jurmet. I ovaj, opet se vraćam, krug trojke, potražite tu epizodu. A mi se vraćamo na posljednji segment Radio Galaksije i ajde sad da pričamo o tim, nećemo pričati o mutantima, možda, otko znam. Nije ovo sve, nije bilo baš tako planirano. Svako od nas je mutant, tako da. Tako gledamo. Nekao X-Men i to, profesor X i tako dalje. Pošto to kad kažeš mutacija, mutanti, to je kao ta stvar. Ali to je više alegorija, zapravo X-Men su više alegorija nego ovaj ozbiljna genetička pričica. Makar ne javna genetička priča i zaista ne mislim da postoje takvi programi, ali hoću kažem, svi smo mi mutanti na neki način, znači svaka osoba, svaka jedinka ima nekih 50 do stotinak novih mutacija koje nisu ranije viđene, znači koje nastaju dakle tokom samog nastanka našeg genoma, naše jedinke. Tako da svi smo mi malo mutanti, manje ili više, i te mutacije imaju ili nemaju jedan ili drugi efekat, dakle to je na neki način slučajnost. Ali shvatam da si hteo da kažeš, postoje i neka mesta na ovoj planeti gde je radijacija malo jača nego što bi trebalo da bude, pa i mutacije malo češće nego tako što bi je, trebalo da bude. Da. I to je sad dobro. Jedna priča su X-Men ta vrsta mutanata iz fikcije, druga stvar su stvarno realistične situacije koje nisu baš toliko baš takve kako se recimo u nekim, ne znam, kolokvijalnim i javnom nekom diskursu priča o tome, ali postoje neka mesta, postoje neki događaj u istoriji ljudske civilizacije koji su doveli do toga da postoje razne neke mutacije koje su tako nekako možda poznatije nego neke druge. I tu sad pričamo i o Černobilju i tu sad možemo da pričamo i o raznim drugim nuklearnim akcidentima, katastrofama koje su se dešavale tokom istorije razvoja nuklearnog programa. Ali pretpostavljam ne samo tokom istorije razvoja nuklearnog programa, mislim, i drugi zapravo efekti koji dovode do toga. Pa mislim da i mutacije somatskog tipa koje je Marie Curie imala, nastradala od radijacije, jeste, da. I sad, s jedne strane, ta neka priča, ne znam, krava sa dve glave i tako dalje, da možemo da demistifikujemo to, ali zapravo ćemo... Šta znači da demistifikujemo? Ti ne voliš krave sa dve glave? Postoje krave sa dve glave. Postoje. Da, kako se to dešava i tako dalje. S druge strane, da pričamo zapravo o ovim nekim stvarima na koje si nekako i ti direktno uključen, a to jeste analiza mutacija, koji se dešavaju pod uticajem zapravo radioaktivnog zračenja u černobiljskom području i to je nešto na čemu radi tvoja ekipa. Jeste, da. Jedan od projekata naše ekipe jeste, mislim, kaže, mi se bavimo evolucijom čoveka i biologijom čoveka i evolucijom primata, ali jedan aspekt toga jeste i, dakle, veliki mozak koji imamo. I onda smo stupili u kontakt sa ekipom koja je ranije primetila da sitni sisari u Černobiljskoj zoni, dakle, tamo gde ljudi nema i gde, mislim, nema, uglavnom nema, tamo gde živi drugi živi svet,
da one imaju manje mozgove. Naša ideja velikog mozga i dakle promjene velikog mozga je onda se malo preokrenulo kao hajde da pronađemo te sisare sa malim mozgovima i da vidimo zašto su oni manji. Dakle, da li se u tom programu razvića mozga desilo nešto, bilo na nivou mutacije u samim genima, dakle, ili na nivou onom regulatornom. Mi smo mnogo zainteresovani za te regulatorni, nekako ne verujemo da ćemo u jednom genu naći rješenje za sve, naprotiv, ove kao tipa nekako mislimo da će više gena koje su mutirali plus ove kao promjene u tim regulacijama tih gena dovesti do na neki od puteva, jedan od puteva koji se može desiti kod čovjeka, može nije, ali kao jedan od puteva koji vodi ka manjem mozgu, jer onda samim tim možda imamo njegovu suprotnost, da znamo šta u stvari dovodi do razvića većeg mozga. Jeste, dakle, ako kažemo, ako damo jednu negaciju ispred svega toga, imat ćemo neku pozitivu. Jeste. I povod za prethodno gostovanje kod Tomice je bio upravo taj što je veliku medijsku pažnju privukao jedan konferencijski nastup ekipe i sa Princetona koji su samo izjavili kao mi imamo neke neka praćenja živog sveta, većeg živog sveta, znači predatora, vukova, i imamo neke informacije o tome, odnosno pronašli smo neke gene koji su mutirali, koji imaju neke varijante koje vidimo ili su na sličan način mutirali kao mutacije koje vidimo kod pacijenata koji su ozračeni ili koji se tokom hemioterapije ozračuju. I sada, bilo bi lepo da smo mi videli to u publikaciji pa da zaista proverimo ili ne da li je to tako, ali ja mislim da je ekipa trenutno usmerena upravo to u razvijenje nekog neke terapije ili neke genske terapije ili neke druge terapije, da zbog toga nemamo ni publikacije, niti je javnost obaveštena više sem te, dakle, jedne informacije koja je nekako procurila, pa smo onda intervjuisali. Što će reći da zapravo taj proceedings sa konferencije, odnosno taj to saopštenje sa konferencije, nije prošlo nikakvu recenziju? Ne, mislim možda je prošlo recenziju pre Možda su zapravo napravili marketinški trik, sad ćemo mi da prezentujemo na konferenciji da smo otkrili, ne znam, gen koji, mutaciju koja daje imunitet za rak, i onda tako dovukli zapravo financiranje za nešto drugo. Možda, ali nekako zašto mislimo da se naučnici time bave? Jer ih ne finansiraju dovoljno, pa moraju da se bore u ovom surovom kapitalistu. Ukoliko ima investitora koji slušaju ovaj program, moj bankovni račun je taj. patreon.com/ Radio Galaksija. Može i tako. Moguće, ne, mislim zaista jeste moguće, mi nemamo ideju što mogu biti nečiji razlozi za određeni vid ponašanja poput toga, ali ukoliko pretpostavljamo neku pozitivu, odnosno neke kao tipa vrednosti savremene nauke i uopšte naučničkog i istraživačkog poziva, onda možemo da pretpostavimo u stvari da su možda zaista na nešto naletili što jeste veliko ili je njima u njihovim glavama veliko. Mislim, to je ekipa koja dugo se bavi istraživanjima, tako da eto, zašto bi ljudi dan pot, pa i ova ekipa, dakle, imaju zaista lepih publikacije od ranije. E sada, to objašnjenje zašto su brojni i sada vukovi, da li je to zbog te mutacije ili ne, to ćemo još istražiti i videti, ali hoću da kažem, u medicinskoj genetici i uopšte istraživanjima ovog tipa jako je čest slučaj, mislim i nama se desio pre dve godine u stvari, da nakon objavljivanja nekih gena ili nekih mislim imali neke fuzije gena koje smo objavili, a koje su bile redke, a uzročnici nekog tipa kancera jednjaka, da je odmah firma koja se bavi i terapeutikom, ali i diagnostikom, nas pozvala i pitala da li možete nam kažete tačno koji deo genoma, koji geni, koje mutacije su u pitanju, koje fuzije su u pitanju, da bi ih ubacili u nove panele za diagnostiku i da bi videli da li mogu da razviju neke terapeutike. Tako da se možda to i ovde desilo u stvari, da kada neko dođe i predstavi nešto, odmah doleti industrija, farmaceutska, ali medicinska industrija koja je jako zainteresovana za to, jer
Naravno. Mislim, veliki deo novca ide u, da, dakle, u te ili neurodegenerativne bolesti ili u bolesti koje su te hiperplazije. Da, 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 upravo. Tako da možda se to i ovde desilo, dakle, da, da i na prvu reakcija u stvari došla iz, iz farmacije ili iz ovih velikih kuća koje zaista žele da razviju terapeutiku ili diagnostiku. Da nisam kroz to prošao, ne bih znao, ali zaista, dakle, onog trena kada je nama objavljen rad, mi smo dobili e-mail od prve firme, jer na čistog dana su tražili da vide sve podatke da bi oni mogli da razviju. I u e-mailu dva attachmenta, jedan ono novac, a drugi ono non-disclosure nismo ugovori. Dobili ni novac, ni non-disclosure, da, ne ide to baš tako, ali da. Big Pharma ne ide baš, ne radi baš tako javno. Ok, sad možemo nastavimo u tom smeru i kako funkcioniše Big Pharma, kao dolaze ono crnim Mercedesima C klase ili šalim se. Pišu mailove. Da, ok. Da se vratimo zapravo na ovu temu. Znači, sam taj rad koji, ajde, ne mora ni da bude tema sad ovog razgovora. Ali jeste poenta u stvari da radijacija je verovatno sad, to sad zavisi od toga, vidjet ćemo kad se objavi, kad se ono peer reviewer, da, uticala na to da se poveća populacija vukova koji su u tom području detektovani. Da, zato što nema ljudi koji ih sprečavaju da se šire, da. To je bila i njihova prva ideja. A kod njih se zapravo primetio, odnosno pronađen je taj neki gen koji je mutirao i koji je najverovatnije mutirao zbog toga što je povećena radijacija. I onda se ispostavlja da, odnosno ideja je da ta mutacija njima daje sposobnost da prežive veliku dozu radijacije. Okay. Pa jeste, ili da se lakše odbrane protiv tumora, odnosno hiperplazija. I to jeste, znači onaj mali deo što smo rekli, mutacije koje mogu da budu, dakle, korisne u datoj sredini, mislim, one će vrlo verovatno biti korisnije u bilo kojoj sredini, ali su zbog toga što su se desile tu omogućile tim nosiocima duži život ili duže, mislim, i lakše preživljavanje, jer jednostavno imaju manju onda mogućnost ih, manju verovatnoću razvitka tumora, da, dakle, onda oni imaju bolji fitness, bolje preživljavanje i... Fitness, to nismo pomenuli, mislim, ali, to jeste da... Da, ali u svakom slučaju to jeste, dakle, mislim, nije da nemamo takve priče, odnosno postoje, dakle, neke mutacije koje su možda nastale slučajno ili nastale mislim jeste nastale i ono kao u našoj istoriji slučajno, ali nama pomažu u nekim situacijama ili su korisne u nekim situacijama. Imamo neke mutacije koje tako i opisujemo kao otpornost na nešto, recimo ne na tumor, ali recimo otpornost na napad virusom humane imunodeficijencije, odnosno virusa HIV-a. Znači, postoji jedna delica u jednom genu dakle, ljudima koji imaju tu mutaciju, u stvari daje na neki način, dakle, otpornost ka HIV-u. Znači, oni veoma retko mogu da, dakle, zaista da HIV prodre u njihove te ćelije. Tako da, nije da nemamo to poznato i u humanim u ljudskim populacijama, u ljudskim jedinkama, tako da je to možda zaista i nešto što smo videli ili što su videli kod vukova u Černobilu. A šta ste vi videli? Pa ne mogu da kažem, još uvijek. Ne, dakle, dobro, upravo. Ajde, kako ste vi gledali sve to? Šta ste gledali, kako ste gledali? Pa, gledali smo... Mislim, zanimljivo mi je i to, kao ti sad radiš sa uzorcima iz jednog dela planete koje je strogo zabranjeno se uđe, mislim, i da se iznosi, šta već, kako već to... Zabranjeno jeste da se iznosi, dakle, definitivno. Mi, postoje ili postojale su tamo prostorije u kojima je mogo da se radi terenski rad i jedna od njih je bila prilagođena u stvari i za naš rad. Ja nisam, nažalost, učestvovao u tome, moram priznam, iako sam bio pozvan da dva dana pre toga na teren. Ne, nažalost. Sad je nezgodno. Ne, sad je ne. Ali hoću kažem, na terenu je, dakle, sakupljan taj materijal sitnih sisara, voluharica i žutogrlih miševa i onda smo pratili, dakle, mislim,
mislim, pod jedan sakupljen dovoljno veliki uzorak, jer i ta populacija koja je populacija vukova, iako su svi mislili kao radijacija, tu ništa ne preživljava, ne, dakle, veoma je bogat živi svet tamo, oporavilo se to posle ovih 30-ak godina, 30 plus godina. Ali hoću da kažem, mi smo pratili, dakle, jedan i njihovo ponašanje i nakon žrtvovanja uzeli određene delove njihovog mozga i recimo neke kontrolna tkiva, da bismo ustanovili koji su to geni koji nose mutacije i koji recimo imaju te neke promene u aktivnosti. Sad, taj ona prva priča, da li smo mi našli, na primjer, neki gen koji ima mutacije i slično, pa kod voluharica nismo. Mislim, našli smo tri mutacije koje su van gena, a koje su češće u oblastima koje su sa visokom radijacijom. Tako da, kako to objasniti? Diskutabilno. Da li to možemo objasniti drugačije sem slučajnošću? Ne možemo, ali još uvijek nismo završili priču o aktivnosti gena, odnosno o njihovom prebrojavanju i šta se to dešavalo, ko je tu regulisao šta. Radili smo različite delove mozga, oni koji su zaduženi za kogniciju kod ljudi ili za prepoznavanje paterna i kod drugih životinja, oni koji su zaduženi za emocije, za pamćenje i za vizuelne informacije. Dakle, kako mi to je fascinantno, da ti znaš kao šta je zaduženo za emocije, za pamćenje, za... Jeste, mislim, tu je jedan veliki deo. Za vizualne informacije, da. Jedan veliki deo je, dakle, to što mi možemo da zaključujemo na osnovu poznavanja ljudskog mozga, ali i, dakle, i miševi koji pacovi, koji su eksperimentalne životinje već dugo vremena, znamo koji su delovi mozga, mislim, čak i bez žrtva mi možemo danas funkcionalnom magnetnom rezonancom da vidimo u stvari koje su u aktivnosti mozga gde u nekim situacijama. Poput situacija straha, situacija agresivnosti, situacija različitog tipa ponašanja, ali isto tako koji su delovi mozga koji su aktivni tokom faze sna ili tokom faze budnosti i u fazi budnosti, dakle, u punom svetlu, u nekom drugom svetlu, viđenje nečega, viđenje predatora koji je iznad njih kao senka i tako dalje. Tako da mi imamo dosta informacije o tome koji delovi mozga čemu potencijalno služe i danas imamo divne atlase mozga, divne ćelije. A ujedno ne samo to, nego koji delovi mozga služe za šta, a onda i koji delovi DNK služe za regulaciju kog dela mozga i tako dalje. To je potpuno fascinantno. Jeste, ali to je ta lepota trenutno biologije, da zbog tih silnih velikih podataka, big data koji dobijamo iz svih mogućih informacija, bilo humanih, bilo drugih životinja, mi možemo da danas pravimo te regulatorne mreže, određujemo funkcije određenih gena, da znamo šta se kada dešava, kako šta vidi, kako šta percepira svet, kako uvek mene, recimo onako zanimalo, kako neka životinja zna da pronađe vodu ako je žedna. Znaš, kako zna neki insekt koji leti, kako zna da onaj ocej tamo je u stvari voda, a ne neka plastika ili tako nešto. Znaš, kao ta priča je u stvari nešto što se dešava trenutno. Mi zaista sada pokušavamo da znamo i to, dakle, koji geni, gde, kada i zašto, šta rade i šta nam omogućavaju. A to mi je to tek, znači, te neke psihičke, kognitivne, kognitivne, yes. Psihičke i kao dodatno sad kao emocionalne funkcije, da ti možeš da istražuješ na genetičkom nivou, to mi je... To je osnova, znači tipa sve to samo osnova, mislim, ne možemo mi da kažemo da je sve, ja sam veoma veliki protivnik redukcionizma i determinizma. Mi ne možemo da redukujemo bilo koji od, dakle, psihologija, antropologija, sociologija na biologiju. To je potpuno, dakle, pogrešno, ali isto tako i za ostale životinje. Znači, i njihovo zajedništvo, njihovo kao svet je isto tako na neki način
u osnovi genetičko, ali ima tu dakle i ostalih reakcija životne sredine i drugih jedinki iste vrste. A što je, evo sad tu imamo nekih 15 minuta do kraja, ali to je jedna stvar su voluharice. Kakvih još zanimljivih gena ima kojima si se bavio ti i tvoja grupa i koji su tako, eto, ispostavilo se da su neki, odnosno bili random, neutralni ili kako već, a onda se ispostavilo da su bili zanimljivi iz nekog razloga? Pa, rekao bih ima ih tako na različitim stranama, različite stvari. Da, priča o viđenju kod drozofila, kod insekata, jeste jedan projekat naše grupe. Ja nisam uključen u to nešto previše, ali jeste dakle upravo priča, odnosno pronalaženje, našli smo gen koji je odlučujući za određene ćelije, koji daje informaciju o polarizovanoj svetlosti i kaže ovo je voda, a nije plastika. Međutim, to je malo sada drugačije kada radimo sa nekim drugim modelom organizmima kao što su drozofile. Mi smo našli taj gen, ali tipa njegovu funkciju ne možemo. Mislim, sem toga što smo videli, gde se razvija, mi ne možemo da znamo, znači tipa gde taj produkt gena odlazi, da napravimo neka antitela na to pa da pronađemo to na membranama ili u očima i tako dalje. Nije tako lako i onako tipa to je mnogo mnogo truda, a možda neće uspeti. Ali jesmo između ostalog i te stvari radili. Ja sam razvio neke, mislim, vakcine protiv bakterija kod pasa. Pronalazili smo gene koji su zaduženi za neke tumore kod pasa, za upale hrskavica kod svinja u papcima, u članu. Bilo je svakojakih stvari kojima se mi bavimo, da kako je to sve povezano, pa bioinformatika i ljudi koji žele da znaju odgovor na neka pitanja. Sve to nekako zajedno uvek donosi neku mini satisfakciju koji su to geni, kažem. Različiti tumori koje smo sa kolegama sa medicine istraživali, došli smo do toga da tako pronađemo neke gene. Veliki projekat koji se, zbog kog sam ja u stvari otišao pre 6 godina u Nemačku, koji se tek sada razvija, kažem, zbog tih etičkih problema, jeste upravo Alzheimer, odnosno Alzheimerova bolest, i naša ideja da pronađemo sada u onoj staroj priči od dve knjige recepta koje smo od mame i tate nasledili, da pronađemo one koji se isključivo iz jedne te knjige prepisuju određenim ćelijama našeg mozga, a da je to slučajno. Znači, ne zato što je neka epigenetika ili neka neki mehanizam rekao ovaj će da bude bolji, ovaj će da se isključi ili uključi, nego naprotiv postojati neki slučajni procesi kojima mi ne znamo uzroka, a dešavaju se u 4-10% tih gena, odnosno tih, dakle, prepisivanja gena. Mi pokušavamo da pronađemo, dakle, da li u nekim, dakle, u tim uzorcima mozgova sa Alzheimerovom bolešću, mi možemo da pronađemo koji su to geni koji se češće tako prepisuju iz ove pogrešne knjige. Odnosno, iz knjige sa mutacijom, a ne iz knjige koja je, dakle, bez mutacija. I da li možemo da pronađemo, dakle, te, ne nužno mutacije, ali zaista te gene, odnosno njihove funkcije, da li onako tip oni omogućavaju ili ne omogućavaju razviće. Da. Nastanak i razviće Alzheimerove bolesti. Da. Tako da, mislim, imamo 20 do 60.000 gena, da li uključujemo duge nekodirajuće RNK ili ne, i sada nazivati njih kao po imenu bi bilo previše. Da, dakle, imamo neke koji su zanimljivi, ali kažem, hajde da vidimo šta će dalje doći. A kako se postavi kriterijum za to šta je slučajna mutacija, a šta nije slučajna mutacija? Ti sad sad ću da probam da malo elaboriram. Znači, ti sad pominješ dve knjige recepta, mama od tata, to se sad tu spaja i tako dalje, replicira i tako dalje. I sad gomila tu ima slučajnih nekih mutacija koje nastaju pri celom tom procesu. Međutim, sad si pomenuo da postoje neke koje se dešavaju učestalije, tako dalje, tako dalje. Jel to što se dešavaju učestalije,
nekako, sad moja ono, intuicija, neko ko nema pojma genetiku i generalno ne bavim se naukom i tako dalje. Kao niko, to možda nije slučajno. Da, to možda nije slučajan proces ako se dešava učestalije. I gde je tu sad ta granica koja će da kaže, aha, ok, ovde imamo ono, povećanu koncentraciju mutacija, ajde da vidimo da li postoji nešto što je uzrok za, za tu vrstu mutacije, a koja nije slučajni proces. Da. Kada kažemo slučajni proces kod mutacija, mislim, oni nastaju uglavnom, dakle, kao mogu random da negde nastanu. Međutim, mi često to sagledamo sa tog aspekta prirodne selekcije, kažemo da one nastaju slučajno, odnosno na to da li će biti neutralne, štetne ili korisne, zato što tipa ne možemo da znamo gde su one nastale. Ali to nije u potpunosti tačno, mislim iz ove naše priče to je već jasno, znači postoje neka hot mesta u našem genomu ili u svakom genomu koje na neki način, mislim po znacima navoda, privlače mutacije, odnosno mi češće vidimo mutacije na određenim delovima genoma. Zašto je to tako? Nemamo odgovor još uvek, znači postoje različiti mehanizmi da možda u stvari mi ne vidimo mi njih vidimo, dakle, kao nepopravljene, da su one koje su nastale na drugim mestima popravljene, pa ispravljene, pa nisu preživele, ali jednostavno mi nemamo odgovor na to zašto postoje ta hot mesta gde češće, zaista češće vidimo neke mutacije. Ali to, čekaj, kao, znači, nepopravljene, u smislu, kao da ono, kao tokom ljudske evolucije, DNK ide ka tome da zapravo se sve više i više usavršava i kao ultimativno DNK, ono, neki... Nope. Ne, znači, ne. Ne postoji teleologija, ne postoji cilj. E, pa to. Ne postoji cilj i ono se tipa ne usavršava menja, se. Ne. Znači, tipa, kao što rekao, znači, sa bilo kojom promjenom sredine, kao to, tipa, menj, uvek iz generacije u generaciju, znači, mi menjamo. I to je možda i mali problem. Dakle, mi, i to, epigenetička ili uopšte onako tipa ono što je u generaciji naših pradede i prababa, recimo, bilo možda i korisno, danas možda više nije. Imamo različite neke varijante koje su promenile korisnost tokom humane evolucije. Imamo tu neku priču o genima iz kamenog doba, recimo, to su neki trifti genotipovi, gde veoma brzo hranu koju unesemo se pretvori u masti, odnosno u neke rezerve. I danas imamo veliki problem sa gojaznošću, a recimo u oblasti Centralne Amerike, Centralne Amerike, odnosno Meksika i južnih SAD, imamo veliki broj gojaznih osoba koje u stvari nose te genotipove koji su bili super prilagođeni na kameno doba bez dosta hrane, ali da brzo metabolišu i kao skladište skladište masti. I sada imate situaciju da vi imate dovoljno hrane i sada jedemo dovoljno hrane, ali ta hrana se i dalje veoma brzo taloži pakuje u naše skladište, u naše masne ćelije. I zato imamo gojazne osobe tamo koje su stvari ne nužno samo kao tipa odgovorne zbog previše jela ili neaktivnosti, nego jednostavno imaju i ono kao tipa... Takvu genetiku što se imaju, kaže. Imaju takvu genetiku što se kaže, da. Odnosno, imaju te varijante koje su nekada bile korisne, danas nisu. Mislim, one kao mogu biti korisne ako opet u toj sredini oni gladuju, ali mi možemo vidjeti da s aspekta zdravlja današnjih osoba oni ne mogu biti smatrani fit osobama, nije njihov fitness, dakle na nivou ostalih. Pa, i ako se sad vratimo u ono antičku prošlost, što se tiče evolucijne biologije, pa sad gledamo, ne znam, mezozoik ili šta već, ajde, mezozoik, tokom ono, ne znam, desetina, stotina miliona godina, dešavalo se da se neka fizička osobina ili neka osobina generalno izgubi, pa se onda, kako se zove, konvergencija, tako veće, što se vrati. Može da se vrati, mislim da se vrati, nastane na drugačiji način. Tako da. Mislim, to je mogućnost toga šta naš ili bilo koji drugi genom može, onako tipa i mutacijama i duplikacijama, nastankom novih gena, da napravi se ne zna. I upravo to, nastane novi gen, onako tipa, koja će biti njegova funkcija, kako će se on uglaviti one mreže prethodne gena, to je uvek veliko pitanje i to je pitanje za
selekciju, odnosno za taj adaptionistički pristup. Gde se uglavio, koja je funkcija, koja je stečena funkcija datog gena iz generacije u generaciju, da li može to da se reguliše, dereguliše i slično, kako ti nastanci novih organa poput krila mogu da izmene i način ponašanja između ostalog, ili cela priča recimo o periju kod dinosaurusa koje je postojalo, dakle kod tiranosaurusa rex ili ostalo, koje je imalo potpuno drugu funkciju, znači ono su... Ili ono ima to, ja mislim da, zašto sam pomenuo mezozoike, beše krokodilija, krokodili su potpuno, znači u nekom trenutku se na potpuno drugoj kladi, ono kod dinosaurusa razvilo ponovo nešto što kod krokodila postoji od samog dobro, starta. Dobro, ali ne znam na što misliš. Ne znam mislim, ni ja, nije ni važno. Ne znam, ali da, može, znači tipa da. Mi imamo i tipa biljke koje izgledaju slično u, da. Recimo, mlečeke u Africi, kaktusi u Americi, one imaju, dakle, različite mehanizmi, različite programe koji su doveli do istog izgleda. A to, kad se sad vratimo na genetički nivo, na gene, jel to može da znači da se nekako taj ono DNK kroz evoluciju vrste menjao, mutirao, bla, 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 pa se onda odmutirao, odnosno vratio unazad? Ne, nema tu povratka nazad, dakle... Mislim, povratka znam da na slično. Ne, može da se vrati na nazad, lažem, mislim, tipa zaista postoji mogućnost da se neki od starih programa reaktiviraju, definitivno, ako postoji dalje mogućnost za njihovu aktivaciju u nekim linijama, to je taj atavizam, recimo, te neke stare osobine koje se pojave, projave, mislim i danas se rađaju i ljudske osobe koje imaju neke začetke repova ili imaju, dakle, rep, iako su svi čovjek koliki majmoni izgubili rep pre nekoliko kao desetina miliona godina. Tako da ti programi, ukoliko postoje, mogu da budu reaktivirani, a budu reaktivirani nekim ili mutacijama ili nekim promjenama u tim onako regulatornim mrežama i onda se zaista, dakle, tipa vidi to kao neka nova ili stara varijanta u stvari. Ali sama ideja da je to vraćanje na staro je pogrešna samo zbog toga što se sredina promenila. I sada svaka ta promena je u stvari progresivna promena. Znači svaka ta promena koju mi vidimo duž neke linije jeste progresivna jer je u stvari na neki način bolje preživljavanje toga u odnosu na prethodna preživljavanje. Ne postoji usmerenost, ne postoji cilj. Ali sami ti mini ciljevi preživljavanja boljeg i ostavljanja potomstva u stvari vode ka tome da je to prilagođenije i vode ka tome da mi to vidimo kao progres, neku promenu koja je na neki način prilagođenija nego prethodna promena. I zato se kaže da su mutacije zapravo gorivo za ono fabriku darvinističke, odnosno evolucionih procesa. Jeste, evolucionih procesa. Darvinistički procesi, darvinizam je, dakle, ono koje iz 19. veka. Moderno sintetičkih evolucionih procesa. I to je ono kao 20. vek. Mislim, imamo mi ono kao tipa najsavremenije. Čekaj, nova epizoda. Znači, dobro, ovo što ste do sad slušali je epizoda 192, a sad krećemo sa epizodom 193. Ne, molim te, 0000. Šalim se, tačno je ponoć. I sad ćemo polako da završimo. Htio sam da te pitam i za genetički inženjering i kakvu ulogu mutacije možda imaju u tome, ali osim ako nemaš baš neki brz odgovor, možda bolje da ni ne postavljam to pitanje. Hajde da ne postavljam to pitanje, ali svako može da vidi kuda ide genetički inženjering ili kao tipa medicina danas, naročito humana medicina, istraživanjem vesti od pre mesec dana u stvari, gde su kod 11-godišnjeg dečaka genskim mutacijama ne povratili sluh jer je rođen gluva, ali kako se zove, ustanovili funkcionalnost sistema za sluh i dakle osoba koja danas godina nije imala informaciju o tome šta je zvuk, šta znači kao tipa sada čuje. Tako da možemo i to. Ok. Link za to istraživanje će biti u opisu u opisu profila, u opisu ove epizode.
Ok, moramo sada da završavamo. Vlado, hvala ti mnogo za, ovaj ovako divergentno-konvergentan razgovor. Bilo je divergentan zato što smo stalno ona, imali neke upadice. Da, ali mislim da smo nekako, imam osjećaj mi je da smo zapravo stvarno pokrili dosta nekih zanimljivih tema vezano za bukvalno naziv ove epizode, to su genetičke mutacije. Nadam se da jesmo. Hvala ti i srećno sa daljim, sa tih 60.000. Hvala, sljedeći put ćemo se vidjeti sa objavljenim radovima, da ih diskutujemo. Da vidimo od tih 60.000 gena, da vidimo šta se tu prečešljalo. Čujemo se sljedećeg utorka, hopefully, nadam se. Ovo je bila Radio Galaksija. Ako ste slušali Radio Aparat, nastavite da ga slušate. Ako niste, pustite. Ja sam Dušan Pavlović, čujemo se. Ćao.